Pantelija Topalović, otac familije Topalovića, osnivač pogrebnog preduzeća Dugo Konačište. U Prvom svetskom ratu kopao grobove za one koji su život dali za otadžbinu. Poslednjih 17 godina leži nepokretan u svojoj sobi u potkrovlju porodične kuće. Poslednja rečenica koju je izgovorio glasila je: smrt je jedini siguran posao. Status živ. Bolje bi ti bilo počeo nešto da radiš.
Ako puknemo, pucamo svi zajedno. Evo, ja ništa sa vama i vašim kriminalnim slučajevima. Bolje bi ti bilo da imaš. Duže će živjeti u zatvoru. A šta misliš? Za nas kada se držimo sa robija, s obzirom da živimo u prosjeku po 150 godina. Da si se razvalio, mamicu ti. Slušaj, nemoj samo te provali nje luti, ima da vas jebe obojicu. Žele Manchester tuči fulama iz keca. Žele Manchester tuči fulama iz keca. Ja sam bre Magarčino gledao Manchester posljednji put kad je onaj Ferguson trenirao. Pa još uvijek i kon, bere ja. Onda hoće. Znači iz keca u kec. Ona gdje mi luti novo godište? Ida na selo. Halo? Dobar dan, sačekajte moment da vas prebacimo na komercijalu, hvala. A da slučajno i Wenger ne trenira Arsenal, a? Ejde, mene si našao Magarčino jedna. Ha? Ne, gospođo, ne kažem vam. Moje saučešće, gospođo. A nije vam nik umro. E pa znate šta, gospođo, mi ne radimo ubistva. Kad vam neko bude umro, vi nas onda pozovite. A da je daš, bilo je Bilija Tutonovića. Bolje bi bilo da se ponekad javiš onaj službeni telefon i ovadiš ponekom mušteriju, a? Ma, neću bre da lažem narod. Ja. Može li dobiti? Šta nećeš? Nećeš da lažeš narod, jel? Rekao. A mene da jebeš što hoćeš, jel? Slušaj, prvo. Prvo, gasi to govno. Drugo. Ne traži na imove ja od tebe da budeš kriminalac. Nego da se javiš ponekad na službeni telefon, oladiš ponekom mušteriju, kažeš mušteriji da nismo u mogućnosti da obezbedimo sanduk, gužva, uputiš na neko drugo pogrebno preduze. Jel to teško? Jel teško to? Jel to problem? Ja te bre čoveče onda platim ovim. Prestanu da kenjaju kako živiš na njihovoj drugači. Jeli? Jel te liči ja na kriminalca? Pogledaj vam! Pogledaj! Jel te liči ja na kriminalca? Pa kad te malo bolje pogledam... Dobro. Pusti to što ja prirodno. Pusti ti to što ja prirodno. Primio si se. Slušaj, nema kraću. Moji način u nas nekim razgovaraš. Ja sam ti odlaz, bre. Proja će polupati krozore. Proja će polupati krozore. To je tebi bitno, jel? Neka poluga! Zabav! A što ti jednom misli ne čovjek i ne kažeš, što nećeš da radiš sa nama, a? Neću da radim zato i zato, neću da radim zbog toga i toga, šta? Ti slušaš što ja tebe pričam? Ja, slušaš? Ja čutim. A čuti! Pa nisam znao. Čutiš! E pa čuti, Mirko. Čuti. A će biti vremena da pričaš. Čale, daj koji dinam. I stano ti dam. I nikad ti nikad nisam ti nekad prebaču. Uzimaš pare zarađene na sumnji način. Nisam. Ali ću ti zato sljedeći put reći, Mirko, dam ti palamaru! Da. Žele! Od danas više ne živiš u ovoj kući! Če čujem i reći više, majmune jedan. Ujutru da si napustio kuću. Rano! Slušaj to stane, moj, ovo više donosiš ovdje, bre. Nije ovo tvoja rupa. Ovo je dnevna soba u kojoj spava deda. Dobro, evo, samo završim, ti tijek neću više.
Koliko je sad? Koliko je sad? Lucam bez kolanđa! Ajde bre, ma moram bre stići da uplatim. Ko ćeš mi dati na Alki Palamanu! Hej! Ivan da. Vidim baš ovako ljudski lep. Vidi samo kako se dim slegao nad gradom. Došlo milion opanaka u Beograd i svi hoće da loste. Svi hoće u Beogradu da loste. Pa što niste ostali na onom senjačkom glinu pa tamo vozili mamicu vam, bre, jebe? Ma to treba uzeti što je krivo. Krenuti redom. Daga, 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 daga. Kaj je bilo? Gdje li sine? Opet ste se svađali! Dole! Šta sam ja rekao? Neću više da čujem gužu. Neću da čujem galam. Neću da živim među životinjama. Jel to jasno? Jasno. Ne čujem? Jasno. Ustaj gore. Muti da mi jedan onaj zatvor skines. Šta je? Razgovarao sam s Mirom. Nije prihvatio posao. Kaže, to je sve kriminal. Pa i jeste. Lepo to muti. Vežbaj za zatvorske dane. Nego šta je ovo na televiziji? Direktan prenos državnog udara. Je li? A ja mislio neko ti cepa crvenu zvezdu. Alo, Bačiću, da se zajebavaš ti, znaš. Šta je nekima? Nešto si ljut u zadnje vreme. Kad ste zadnji put osvojili titul? Pa ovdje ćemo ove godine. Ej, ti mi nešto pričaš o futbalu. Ej, kud si vjerao utakmici gdje je igrao Bobek? Izbacio sam ga iz kuće. Opet? Nemoj tako često. Nego šta ovo Kenje? Ovi novi najavljuju još veću borbu protiv organizovanog kriminala. Kmaš, evo ti ovdje u novinu. Onda se vraćamo na sanduke i pogrebnu opremu. Dugo konačište nismo ni zatvarali. Samo treba da prihvatamo poslove koje sada odbijamo. Halo! Moje saučešće, gospodine, ali danas smo prodali sve sanduke na lageru. Koje smo... Ne zna, gospodine, gužva neka od jutra, izgledala ova promjena vremena. Zovite drugo pogrebno preduze... Imate u imeniku, gospodine! Imate u Raku zovite, Raku! Raku! Pa i... O tome ti pričam. Smrt je jedini siguran posao. Još kad bi Mirko... završio bogoslovinu. Mogli bi i popada iznajmiti. Mirko neće završiti bogosloviju zato što Mirko nije ni upisao bogosloviju. Šta? Naš 200 kinti napravio se dobiti tiket. Mirko neće proći tiket zato što nema 200 kinti da uplati tiket. Milutin mu više neće dati ni jednog jedinog dinara zato što Mirko neće da završi bogosloviju. Mirko neće upisati bogosloviju. Pravo tako, nije ništa pravo.
Ne dam njemu kao što ne bi dao ni tebi. Što meni, šta? Zašto kriješ da je zvao Billy Piton? Šta sad nudi? Nudi Ukrajinku. 25 godina. Mlada. Kaže, nije mnogo brže. Neka je dovede. Više seksa, nekice. Ukrajinka, prva liga. Maksimilijan Topalović, 116 godina. U Drugom svjetskom ratu je proglašen mrtvim. Sumnja se da je nakon oslobođenja zakopavao žrtve komunističkih eskadrona smrti. Nakon rata proglašen živim i odlikovan. Nagluv, nem i nepokretan. Još uvek veruje da se njegovi potomci bave pogrebnim poslovima. Status živ i bezopasan. Tako! Opet meni iza leđa! Nije, tata, evo, baš sam obradovao dedu. Bili dovodi neku Ukrajinku, pa... Ukrajinka, a? Da. 25 godina. Lepo izgleda. Nije mnogo prešla. Pa da je onda zadržimo. Ala sam ne valjao u ovim poznim godinima. Može. Ali nemoj slučajno da tati navuče neku bolešku. Ne bi mi djeti. Šta pričaš? Kore! Šta je? Ma otrovali bi ga samo kad bi vam dao zeleno svetlo. Kad bi rekao ruj, prevrnuo bi se kao sveća. Tata, šta pričaš? Šta priča? Kad si poljubio djetu poslednji put? Aj, ovo sa špavanjim je od vas dobiti. Jeste, od nas. Zato ja ne mogu da zaspim bez besedina. A on se roka Bilijevim kokainom. To mu je još i ostalo. A prozore vidim i dalje držite otvore. Da ga ubije promaj. Treba da dobije upalu pluća. Da ga djavo odnese za dva dana. Otvorio prozor, ko? Tata, spusti to, molim. Uništavate ga već godina. Zbog vas vrtoglavo staje. Ali malo ste se zajebali. U četiri rata je Aksent je gazio govna kao što ste vi. Vi ćete njega doći. Vi. Zašto ti pušiš od? Bog je to dozvoli. Hoćete da dobije lako tog strah. I to ste smisli. Da on pusi i da ga truje dimo. Tata, deda bi trebalo da popije lek. Ne! Dalje ti! Dalje! To je otrov od kukute. Aj kad nije popri da ti mi uđi. Aj kad nije. Ne sme. Ne sme! Tu smo ti. Ne sme! Znači, to je otrov. Tata, kako vam nije jasno? Za dedu je to lek, a za mene bi mogao da bude otrov. Znači, otrov je za tvoj dedu lek. Lek je za njega otrov. Bar si jednom bio pošten u životu. Milutin, kunem ti se svim na svetu, opasat ću se dinamitom i dići ću na sve u vazduh, ali vam neću dati da vi oca po stare dane ubijate na tenagu. A ti, Mirko, napusti kuću ako ne doletiš nome, čuo? U stvari, nemoj. Sve ću vas dobiti, majko! Hvala, tati! Dobro sam! Kako ste vi? Svoj sin, unuk, praunuk i čukununuk vam žele dobar dan! Bez mene, Aksent je! Bože, kako starost može da bude gada! Šta si, djeto? Ponovio?
Laki, šta si rekao? Kaže mi Pateli, ja treba da popije lek. Ajmo, a ja si. Jeste tak! Mirko uči preko televizor! To je sad moder, jest? Neka bar tata misli da će od tebe biti nešto. Jest. Učim fiziologiju. Ajac je prva lekcija, posle dolaze Zvezda, Manchester, Arsenal, jer pet lekcija je Španije, Portugalije, Onda Mirko i Vedenči svoj puter, Kaže, jedva čeka da završi teologiju i preuzme fin. Jeste da, jeste. Ljudi, njemu nije dobro. Te li? Da. Šta mu je? Sad je uvedeno. Ovoj dragi, bojte. Nemoj danas ostati. Tata, deda Max ne bi preživio kad bi čuo da je njegovom ocu loše. Ajmo, Laki. Mirko, nemoj slučajno da si pismo o mojom ocu. Da pa Deli nije dobro. Kad bi saznao njegovo srce, ne bi izdržao. Mirko, čuješ li šta ti govori? Nije ništa, tata. Ništa ozbiljno. A, kad ćete mi uvesti, dan žalost. Mirko, ovako te molim. Ajmo, Ajax. E, aj sedi. Evo bre, tu radi. Cvijeli si, da moliš, bre. Sve je moglo da se trpi dok baš ti nisi predložio da rupiš na bogosloviju. Ti si to osmislio, da je tu, pizdiš i moraš. E bre, jebote, puna kuća oružja i droge, kao da smo afganistanski bunker. Milioni se obrću, ja dinara nemam ko slepac. Nema bre, ti kada napravim? Nemam uslove da zaradim. Nemam bre, pola sata mira od vas. Sam ja čovjek od vašeg morala. Lepo zvao policiju i sve vas to što narobim. Jedan telefonski poziv i moja budućnost je rešena. Nemam ja veze sa njima i njihovim poslovima. Ja sam prestao da radim pre 50 godina. Aksentije Topalović, 98 godina. Boluje od paranoje i vodi glavnu reč u porodici. Začetnik je ideje o iskopavanju zakopanih sanduka. Nakon rata, radeći kao pogrebnik, cinkario sveštena lica koja su tajno obilazili kuće vernika. Sumnja se da je u porodičnom krematorijumu spaljivao špijune, ubijen od strane države. Status naoružan. E, bre, seri Matoji, kako ti nije skamota lažeš u tim godinama? Lepo ide da se tatite! Baš lepo! Evo neka Mirko kaže! Mirko, reci mu da lepo izgleda, bit će mu drago. Lepo izgleda. Puca od draga! Da jednom potačem po ramenu, raspo bi se kogline mi bol. A neću je ti da otvoriš prozor. Prokleto, prozor! Kojih izmisli? A, šta ti kaš, lek? Čujem! Nemoj da me zajebavaš! Da! Kaj? Ajax, spodi, igrao sam ga iz dvojke. Uj, kuda lašu! Večeras, prolazim ovaj tiket, uzimam pola miliona i odlazim iz ove kuće. A vi ste svi ljepši! Ako je tako, da ga i ja onda pogura. Milutin? Nije dobro. A tebe se ovo ništa ne tiče. Bolje, toliko mato, da mi odavno nije nikakva droga. Daj mi imaš pojme! Napušte glas, vrša pojme! On je njemu bio mat. Mat. A kad ćete otvoriti testament? Ojebe! Ojebe!
Ko mi je kupio nove cipele? Ja! Samo bacaš pare. I Mirka si za... To su moje pare! Odneo sam i biliju na pokeru! Mogu sa njima da radim šta god hoću. A danas ću ga očerupati koko. Gdje je bili do sada? Tatu hvata nervica. Nemoj neko da je rekao Biliju da Pantelej nije dobro. Čim čuju da se porodica raspada, odmah povećavaju procent. Šta ćemo ako umre dok bude bio tu? Ko da umre? Pade na maks. O jebe mi! Tišina, tišina, evo ga. Pred njim kao da je sve normalno. Gdje su kate? Tata, polako. Prvo posao. Prvo posao. Laki, idi donesi onaj misli. Dve flaše. Prvo da ga dobro napijem. Evo sad će, tatice. Strpi se malo. Šta se bre uzvrtio, jebe češće od mene. More tu zbog... Balovici! Jeste mamicu vam jeben. Ne se življavate na Mirku, a? Jeste mudonje. Dečka da gura tike, Milutin Topalović, 75 godina. Za vreme rata u bivšoj Jugoslaviji stekao status ratnog profitera. Prodavao oružje svim zaraćenim stranama i bio član nekoliko paravojnih formacija. Zbog saznanja o učešću inostranih švercera oružja, pre i u toku rata izbegao hašku optužnicu i skinut sa spiska svedoka saradnika. Status naoružan i opasan. Dobrodošao, Bili. Dobrodošao. Kakva su ti to starinska sranja? Pozdrav, Bili. Pozdrav se. Kako sam te učio. Nema me na stranku od Lakija. Otišao po piće. Sad će doći. Otišao da mi naspe malo mišomora, a? Ili, prošao Ajax, Zvezda vodi. 5 minuta do kraja, Englezi tek počeli. Ima Manchester i Skerca i Arsenal čistu dvojku. Do, ostaviš pa. Daj mu tiket da prati nas. Ili, gde je roba? A jebaš krče u 16, a? Jesi je doveo? Što je sam doveo? Pa tu, u Ukrajinu. Pa jeste mi javili da je doveden? Šta? Zar ti Bili nije javio? Cijelo dan čekam da me zovete. Vozam je u gepeku od jutro, kao udar. Otkud znam da vam nisu upali. Ne smijem da vas zovem. O, zdravo Bili. Zdravo. Kako smo danas, a? Jebano, Laki, jebano. Meni, sa tri koste. Kakav ti je ovo džak? Sretem malog djenku na pijaci jutros. Kaže, prodaj neki kupus. A reko, daj da pogore malo. A, i kad je Bili dolazio prazni krug. Što mi nisi javio da dovede robu? Hoćemo li da dijeli? Polako, tata. Bili, ja sam te zvao, ali si bio nedostupan. Ne tvoja nova Balaki! Nemoj da me zajebalaš! Manče se vodi! Znao, mami. I šta, prodao se, ja? Prodao. Ja bre držim reč, Laki. Ako sam obećao, onda i dovodim. Dobro bi te! Sad će da dođe. Dovedi je. Vodi računa da neće vidi šta drži u njegu. Ajde, živaj. Mi kažemo umrli. Jerovanska posla.
koga ćeš postati pobesneli, Max. Kako je bili? Oko, pa ne pobjeruješ. Ima još. Znači, Kristina, dobro izjeve. A onda nam pogađamo cenu. On je tu stvar dobijao na zlatnom poslužanju. Od najvećih dama Evrope. Moj otac je jebao u Beču za vreme njegovog najvećeg uspona. U Parizu, dok je bio centar sveta. U Moskvi, za vreme najvećih pesmi. Moj otac je jebao zastrašujuće, kao orka. Što nije ubio u krevetu, to se posle samo poubijalo. Da se 100 puta rodi, ne bi mogli da imate takvog oca, jer ga ne zaslužuje. Srećniji sam ja što mi je on otac, nego što sam u ja, sin. Tata, kupit ću ti još jedne cipele. Ne pretjeruj! A nije stonoga, jesu. O, treći pse! Jel rodi kokoška na prvu? Jel se podigla patica? Zavate, guska, pada, lepi pelje. Vjerovi, to pali si. Danas sam u žalosti. Što bili? Zato što me trkate! Laže, šuti, smerete mi se iza leđa. Preteruješ, bili? Ja preterujem, jeli? Što mi niste javili da je Pantelić pozivo? A, usrali ste se od mene, a? Tiše, Bili, tata ne smije da zna. Bili! Kao te bađo, ti kad padneš više se nećeš podići, jesi čuo? Laki Topalović, 45 godina, za vreme rata na Kosovu, tražen zbog izbjegavanja vojnog poziva. Nakon 5. oktobra 2000. učestvovao u radu nekoliko kriznih štabova. Pojavljuje se u policijskim izveštajima po završetku akcije Sablja, kada se u Beogradu formiraju nove kriminalne grupe. Status naoružan i bezopasan. Račino! E, bre, nemoj da mi pak studiraš ti. Večeras prolazim, a onda odlazim. Zabiraj dečka. Pitao sam ga kad će da se ženi. Kaže, čeka deo od Pantelinog testamenta. On će da se ženi? Da. Tako sam saznao za Pantelinu. Nije još stiglo do testamenta. Prezdravit će on. A kod koga je testament? Kod mene! Pa koliko je to testamenata napisano, bre? Testament je kod Pantelije u sefu. Izdiktirao ga je advokatu Nikoli Novakoviću. Kad je napunio 70 godina. A koliko sad ima? 140. Opa! Jubilarna znači. A on će biti prvi čovjek koji je živeo duže posle napisanog testamenta nego pre njega. Šta mislite da to objavimo na televiziji? Mi pošto! Ja planiram još da živim od njegove penzije. Jeli ti, Mirko? Ovdje jedino ti izgleda nemaš famozni testament. Nas trojica ćemo o ovome kasnije razgovarati. Ja samo hoću da znam koliki je moj deo. Ovaliki! I otac mu tad nije bio rođen, a on hoće svoj de! Znači ni mene nema! Pre 70 godina Milutin je imao 5! Još nije ni počeo da drka! A ti se čuliš, kod je nemao testamenta! Onda ćemo na sud!
koliko te još smatram unukom. U redu je, tata. Evo sad će tatice, trpi se malo. Bili, šta bi sa ti? Nešto mi glavi bravica na gepeku. Sad će on polako. Ušli je izvezi u polu vreme. Sad će se poti, a se nam čuti. Čera se uzimam pola miliona, onda ide, ode mi. Jezik,
On sve nenormalno, majku ti ne jebe, pa šta je? Samo si ti, mama. Ja, Mirko. Ti. Ja, Kristina. Počinje drugo. Drugo. Jel to prelaneš trojku, bez obraznice, jedan? Čili, pomagaj! Umreće mi tata prevremena! Ako ćemo da igramo pokjet, neko tatu mora da odradi! Pa ja rekao da ću da ga previ. Pa ja bio i bombonicu za spuštanje. Tako. Umreći od ovih naglih promjena raspoloženja. Šteć! Oni pa delim će stati u jedan tabut. Ja, Mirko. Ti, Kristina. Ili, kum. A vas mi reći! Druga te kompata! Treba ljuda oženiš! Pa ko zna koliko si njih izređao? Nije mi Lupine. Dobra roba. Dobar džak i student. I uopšte nije mogo prešao. Ljudi, Matelija se oporavlja. Ja vam kažem kako se Mirko ženi, a on kao da osjeća. Samo mi se nasme... Ajde, nekenja, više sipaj svima piće. Treba da častiš. Onda častiš. Pa teško stica častjava čak i kad sina ženiš. Ovo bre, treba proslaviti. Jedan double decker. Billy Pitonović, 30 godina. Odrastao u domu za nezbrinutu decu. Sa 16 godina uhapšen zbog oružane pljačke. 4 puta osuđen zbog razbojništva na ukupno 7 godina zatvora. U beloj policijskoj knjizi se pojavljuje kao diler narkotika i trgovac belim robljem. Za ta dela bez optužnice, zbog nedostatka dokaza. Status naoružan i vrlo opasan. Trenutno pod visokim nadzorom policije. Ako, ako. Dodaj, nisi odavno. Ziver! Ziver. Jeste, tata! Pije! Mirko se ženi! Ima sve da ode u pizdu, mati! A ovo je Aksin, prorok! Jesa! I proričem da ćeš još večeras sa tom kurvom da napustiš kuću! Prevedio! I hoću! Večeras, tiket, Mirko i Kristina, odlaze, odlaze. Eko, ti ove pedalaš više ne gledam. Ti ćeš da ideš. A što da reće, Laki? Jesi ti u njegovim godinama otišao od kuće? Jeste, ali na kratko. Ja sam u njegovim godinama bio kreten, čim sam napravio ovog idiota. Kad te bolje pogledam, ja sam u njegovim godinama bio kreten. Što kad mene bolje pogledaš? Da, ne možeš 5 minuta da se ne dereš. Ja kad ne gledam, vidim da ste obojica kreteni. Hoćemo li igrati? Može. Šta igramo večeras? Texas. 100-200, ako odgovara. Ove. Aksent je, ti? Meni je sve jedno. Ja i onako igram sa tvojom kintom. Šta kažeš? Eseri, molim te, matori, jednom te prostala karta, pa sad tu prviš. Roća si donji. Deli mi od me. Evo ide. Kinta, Mirko, ti. Ja, Kristina. Mirko, voli Kristina. Kristina voli Mirko. Kako brzo kapiram. Jesam vam rekao ja, dobar džak i student. A kad sam ti ja govorio, magarčina, uči ruski.
Nikad ne znaš kad će da zatreba. A što ti studiraš? Kriminalnim krugovima poznat po monstruoznim metodama mučenja.
status naoružan i spreman da ubije. Tražio sad da ga nosim na maturi.
Da bili u modi. Samo neki Petar, pekarov sin, imala takav sad. I sve devojke bile oko njega. A on bio ružan ko lopuš. I ovaj mi ga nije dao. Nisam ja za tebe ovaj, a sad ti nisam dao. Jer su u tvojoj generaciji svi bili ružni ko lopovi ili svi bili samo lopovi. Usvaj, Aksenije. Ajde ovako, ti zaboraviš na sat, ja se predomislim za igrane karte. Važi! Mir! Nemoj slučajno da sedneš, da zaboravi da se sat stavi u džep, pa da sedneš na njega. Ajmo magarca u troje. Ja ne. Tak i sa ovim refleksima bih ti dokazao da si magarac. Ti će da mi daš kin, a ja ti vraćam kad se revanširam bili. Igramo sami poker. Deli nam. Bože. Evo stiže meze. Ej, ja. Jirko, budi suprugu da nešto prezalogaju. On misli će snaj kada nismo domaćinska kuća. Da! Jedna, jedna! Jedna, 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 jedna! O, ali na vreme! Na vreme! Ti, majmune, imaš sreće što ti ova žena ne razume ni jednu jedinu reč. Kad nauči? I kad sazna toliki sekrete, zažalit će za Maksimilija. Da li se preč oveće neženi ga? Ja odlazim. Šta se ti? O, dobro jutro, snajka. Ajde nešto da se prezalogaji. Krasna ja pršuta. Prijatno. Može li mu nada? Mu nada. Nada. Da nazdravimo, može, može. Stani! Delit ćeš ponovo! Šta je sa armaturom? Loše karte, a? Moram da idem da pišam! Pišaš svaki pola sata! Ti u mojim godinama nećeš imati već! Neka smo odložili oružje. Ova je već dobro pijena. Malo mu treba. Nije pio sigurno 10 godina. Ajde, živio. Ajde, živio Milutine Topaloviću. Da ja i ti sarađujemo bar još 50 godina. Umorac bili. Čega? Evo, nema 2 sata. Kako nemam pištolj za pojas. I odmah se osjećam opuštenije. Dosta mi je vremiši. I dilera, i procerata, i sanduka. I čekanje da mi neko upadne u kuću. Svaki dan vre neko kapse. Osjećam se kao da stojim u redu za zatvor. To se brineš. Imam ja čovjeka u policiji. Javit će nam na vreme. A i vi na kraju krajeva imate čemu da se vratite. Porodičnu firmu niste zatvarali, a u ovoj zemlji je, Bogu hvala, pogrebna oprema uvek bila unosan posao. Nije više bili kao što je bilo. U ono vreme, 3 pogrebne firme. To je bila kinta. Sad se je pojavilo njih 100. I svi hoće da sakanju. U ono vreme, 3 firme. Oni prave tabute i zatrpavaju, a mi iskopavamo i prodajemo kao naši.
To je bila kinta. Evo stiže limunada. Limunada, živjeli. Spasiba. Molim. Kulturna je mlada. Ajte, pojdite i vas lica nešto. Anja, teško je to. Uzmi džoba. Za 100 godina rada firme. Dugo konačište je napravilo 300 tablica. Prodalo skoro 5000. A nisu ni groblja više kao što su bila. Danas na svakom groblju po 2 naoružana čoveka do zuba. Tamo sad se ovi klinci današnji skupljaju, duvaju lepo. Neko veće krene kroz grob. Rekao da se setim dara iz detinjstva. Na tamo žurka! Njih 30! Više bre živih ljudi na groblju nego mrtvih. I! Pa drogiraju se, šta ne rade? Priđem ja, rekao šta to radite? Znaš šta mi kaže? Kaže, ajde djebi matori! Dajte završa! Ajmo, daj go! To je ta generacija. Samo bi da prošli. Ništa da zaradi. Slušaj, imam ja predlog za vas. Šta mislite da otvorite krematoriju? To vam sad postaje popularno. E, medicina je za sve prima. Što medicina? Ja čujem da je neko dobio Nobelovu nagradu iz medicine. A prosto mi se sluči. Kako su krenuli? Pronaći će lek protiv sigurne smrti. Kakav lek protiv sigurne smrti? Ništa, tata, nešto objašnjava Biliju. Jeli matori, gde si ti do sad? Čekaš ovde da se totalno razvalim, a? Ajde. Kad se čoveku ruke tresu, nije u stanju da otopča 150 rumića koje ste vi zašli. Treba sa okopčavanjem da počnem u maju, da bi se po čovek ispišao u poznu, jes? Vešćemo ti bel. I to ste smisli, da me mokrom produva promaj. Ali ja sam neuništiv, a ti pasi si. Skidaj pantalone! A, sad ću. I ne mlati svašta pred ovim detetom. Pa iako ne razume, može da skapira da smo totalni idioti. Poslali Bosanci poruku. Pitaju šta je sa mesom. Sad im ti objasni da si zadržao za snajku. Da ću da im objasnim. Daj mi broj tih jelijaških mafijaščića. Polako, Bili. Dobri su momci. Njima prodajemo već 2 godine. Nikad nisu zajebali. Evo im zovu. Šta sad radiš? Šta sad radiš? Javi se! Objasni! Razumeš li? Halo! Gde si se, o ljudski maksimume? Hteo sam se da te zovem, ali sam oženio sina pa smo slavili malo i tako. Nije se bila svadba, nije. Nije samo veliba, pa ti znaš da bi ja tebe prvo upoznao. Meso. I meso se udalo se. Kaže dete da hoće da se skrasi, a mi nismo htjeli da stajemo na put tuđoj sreći. Jeste. A nismo se... Kaže da će nam jebati majicu što smo visipali. Šta je rekao? Daj meni da mu ja objasnim. Polako, Bili, molim. Halo! Slušaj ti, jaljašu, pa sahranit ću te sa sve burekom, ćevapom i baklavom.
Samo još jednom zapretim mojim prijateljima. Interesuje te ko će te sahraniti. Bili Pitonović i Tihi Joe. Bili Pitonović, to je lice koje ćeš posljednje vidjeti. Lakija, tu je. Samo lepo da mu se izviniš. Prekini. Da. Laki, evo da ti se izvini. Daj meni. Halo. Halo. Prekini. Bili. Bili. Šta je bilo? Šta si dao tak? Samo se jednom budio. Ne brini ništa. To su ti ove nove bombonice. Na biljnoj su bazi. Onda mi ostavi koju. Kad počne da smara. A i onako treba da spava više u svojim dvojima. E? Ajde, žive. Živjeli. Nazdravlje. E, a sad bi valjalo zapevati Fantelijinu pesmu. Povedi. Kad bi moja bila, ne bi ti na licu počivala tu. Kad bi moja bila... Joj, još 5 minuta. Ajde, Ronaldo, smralj, jedan portugalski, daj jedan za mirka. Kao i juče da je bilo. Kad sam gledao sportsku prognozu. I igrao. Proleće. Lepo vreme. Puni stadion. Cela bivša juga na tiketu. I plus par nekih žabarskih smradova. To je bio fudbal. Treba da se ukenjaš da pogodiš nešto. Kada Bobek primi loptu. Cijelo je gira na nogama. Za sve Tito. I tu smarom bi, ljudi, nemoj da zaboraviš ko je dao boje. Aj, bravo! Sakrivan poziv. Ovaj broj da imate samo vi. Da. Šta je bilo, Bili? Nešto si ugledao? Meni izgledaš odlično. Do ponoći moramo skloniti sve odavde. Upada i ulicu. Ko bre upada? Policija mi upada. Jeste li siguran, Bili? 100%. Moj čovjek iz policije. Rekao mi je da posle poziva uništi karticu. Daj, brzo, sve što imate ovdje, sve donesi. Joe, hvataj sam. Pa, Delija.
pusti to, kurvo! Da ti ne bi zubima prerezao grkljan! Profesionalnog ubicu. Čistim repove bivših struktura vlasti koje imaju veze sa kriminalnim poslovima. Klan Topalovića više ne postoji. Počasni krug je istečan. Why is it?